se našoj direktorici, hoću da vam pozdravim i vaše učenike, naši učenici, profesori. Ja sam prvi put u Pirot, tako da prvenstveno na prvi pogled grad vam je veoma lep za gimnazija. To je navistinu interesantno nešto, 144 godine. Mi postojimo od 1955. godine, znači negde oko 70 godina, negde upola, ali trudimo se da budemo uz godinu i godinu da budemo što aktivni. To već mislim da znate, mi smo vodeći top 3 naše zemlje, uvek se trudimo da budemo najbolji. Zato su zadrženi naši profesori. Ovo je projekat koji traje već godinama, pa mislim da je nekde oko 10 godina. Beleži veliki uspeh i radujem se od godine u godinu da raste i da bude što veći i veći. Ja neću dugo da govorim, tako da samo još jednom bude vas pozdravljam. Da vas pozdravim i da vidimo šta će da se događa.